Šta je sljedeće? Ajde ti pokaži se. Ajde. Ne mogu više da se pružam. Haha! Ovo je, Ađi kari. Opet ima nekog čiču. Ađi šta, brate? Kari, brate. Kari. Tradicionalni japanski ukus, bla bla bla, malo začinjeno. Da. Začinjeno, možda ljuto u stvari. Verovatno opet Engleski neki... nije jasan. Verovatno opet neki... krompir nešto. Chips da, ali... I gledao sam one šta da jedem i oni vole... Izvinjam se. Lik je sliko kako seče švarglu. I mislim da je onaj Toma. Ja I ne znam šta je to. Nešto je švargla, bolje da ne znaš. I šta je stavio? Majonez. Na švargu. I ja mu Ne napišem, znam. ja mu napišem, čekaj ću ti pokažem, ja mu napišem, rekao, prijatelju, kako ne umreš od ovoga? I on mi napiše, i on mi kao lajkuje mi što sam mu napisao i stavi mi smiley. Ja mu kažem, pa rekao, što se ja bunim, rekao, ja slaninu, rekao, i majonez, rekao, jedan. Sad ti pokažem, to je švargla. Posle ovoga. To bi trebalo da budu To je iznutrice. nešto ko kobasica, brate. To je ovako veliko. To su iznutrice od svega što uzmeš i staviš, to se opere, kuva, prži, šta god i to se napravi. Ima ljudi vole. Ivan, moja baba to. Stvarno traži, svake nedelje švargu. Švargla, kavurma, krvavica, Ej. to je to. A? O, sjećam se na nešto. Ja osjećam na neki jak začin ljutkas, sad ne znam šta vi kažete. Pa kari, da, onaj. Aha. Ono žuto. Znate šta je kari. Kari, brate. Tipičan miris. Opet su štapići, sad su nemoj, žuti. Sad. Ajde. Potpuno isto kao prošli jeste. put. Samo što su ovi malo retkasti i... Bre, ima istu čiču, možda isto. Potpuno ista stvar, samo što su s ukusom karija, a ne s ukusom Malo ljutnu. krompira. Pa valjda kari treba ljuti malo. Bre, kari Lebe. kao onaj začin nije ljut, ali kari kao jelo je ljuto. Da, Ja. da. Peče za jeci baš. Ja, Mene ovo peče više od wasabija. Mene uopšte ne pe, ali Ja ništa bukvalno, ne sad. Onda meni odrano grlo. mogu. Mnogo si peo. nisam- nisam O, dobro. Ja sam- Volim kad čujem da se Dimitrije veseli. Za njega znam. Veselim se na jedno Za pivo. njega znam. Greota. Šta, pa bio sam čovječe na nivou. Nego šta? Šta je ovo? Šta je ovo? Au ne, ovo mora da probamo. Ne, ovo ćemo na kraju. Ne Flaša gledaj! za kraj. Ne gledaj! Znači, ja ne znam šta pipam je ovo. Flaša za kraj. To... Okej, ovako. Daj ovdje. Dimitri. Ovo. Neko dete. Ovako da mi pokaži. Ha! I mene iznenadio. Uspori Da je snimak. ovo? Wow! I ono nimlja. Da. Novi moči Znaš, ovo je taro. ukus, brate, a? Moči, moči. Tu se on povrati. Ali ovako se napravi, on ovako navrati. Slame. Super Mario! Znaš šta je moć? Moć pa moć. To je... Ko žvaka pravi se od pirinđa. Uzmeš pirinđ i biješ ga. Je to prošli put bilo? Jeli smo prošli put nešto. I onda se peče, u principu bit će pirinđani kreker ko ono prošle. Ali ono je bilo jedno. Ti sećaš? A ovo je izgleda nešto... Sitno ima, vidim ja. Što mućka, što? Gdje mi hoćeš? Najm, ovo mi je dosta i posle ne. Meni je ovo super, brate. Ovaj sok mi se sviđa. Nema ja. Ne mogu. Dobro, ja imam manji prsti možda i to. Aha. Nemoj da pukni, samo Ne. Sad morat će ovako. Da pomognem. Aha, da, pa oni tako otvaraju. Bolje s ovim da sam ga ovako samo... Aha. Da, pirinač. Nikako. Ne mi više. Podijelite. Pa. Podijelite, Nemoj. Ne, spasi. Nemoj. Spasi. Sve samo. Pržen pirinač. Za pravi balkanski osjećaj, znači... Zagoralo. Ove godine je sve zagorelo. Ovog meseca. Zagoralo nešto. Pirinač. Pirinač je to. Od Ali je 1 masno. do 10 ocena je
1. No. Ne. Da. 5. Pola. 5. Meni 1, zato što mi je ovo toliko bez veze. I meni je to u principu bez Ne, veze, niti ima ukus, niti ima nešto. ali može se jeti. Ovo- Malo. Stvarno. Pazi, ovo je kad ne znaš šta ćeš sa životom i onda uzmeš i Ja. kupiš nešto, sedneš, znači, pored Dunava, pored nebito čega i Oni gledaš. nemaju Dunav. Je, pa dobro, imamo mi. Dobro, mi moramo da odemo do Dunava. A odemo kod Morave onda. Može, ne moramo. I sedneš i jedeš i ne znaš šta ćeš sa životom. Možda pomogu. A ovo što si pobatila, Lele. Ovo znam šta je, znači, ovo sam jeo. Kako se zovu beše ovi naši? Ne znam što. Nemo mi to. Ima, brate, tu u Beču. U Beču, pa mi nismo u Beču. Ali to nisu naši. Ali imaš, brate, u Evropi, to sam mislio, imaš takve Pa iste. verovatno. Ali nema da ga nađeš nigdje. U Srbiji. Tamo sam jeo, brate, potpuno, na ranđasto je samo. U Poki, ja ne znam I ili to nešto. znam šta je, brate. To je ono sa Ne! čokoladom šta piće. Snima, Ne. snima. Požuri. Zašto? Znači, požuri, jedva čekam, ajde. Znači, ne znam Ajde. zašto Stark ili ne Stark, Trik imaju po meni najlepše štapiće. Zašto ne naprave Pazi. ovo? Mnogo dobra stvar. Da. Pa i prošli put bilo sa jagodom. Jeste. Ovo je sa cvećem, ajde. Ajde. Sad cveć. Sa Znači- lapicama ruža. Strašno. Ajde, nema ni osvojiti. Znam da. Ajde, žudim to da probam. Ajde. Evo, ja ću odmah da se odredim. Koliko ide u tom jednom? Čet. Znači do jaja, brate. Odlično. Ako ste. Otvaraj. Aha. Ali vjerojatno je druga marka Piše proizvođača. open. Ako druga, pa kad je Poki je Poki. To je Ej. marka. Pa, znam da su bili prošli put. To je moje. Da, to bre. Evo je nož da radim. Ima miris na ono kondenzovano mlijeko, ono od malo pre. Kako miriš? Mleko i... Pa to je to cveće. No, slatko. A ima ukus na nešto, stvarno neko cveće. Slatkasto, baš. Na kokos. Na kokos. Ne. Ne. Da, Ne. ima kokos. Ok, meni nema uopšte ukus na kokos. Malo ima taj neki šmek. Pravo si malo našo šmeka. Mene podsjeća na kokos. Pomalo, da. Ali tek posle ide. Da. Pomalo ima Piše neki... nigde kokos, piše so, puter i cveće. Uterman. Puter, da. Dobro, lepo je. Evo, za svako po još jedan, ajde. Evo ima 6. Štapić je u principu s puterom. Od 1 do 10, čisto 10. 10. Ok. Znači, Usporen snimak mora da bude. Jo, edituj. mnogo lepo. Ali Malo stvarno odlično. miriše mi na ono mlijeko, majke mi. Ali je lepo. 10 od 10. Evo bih mogao da jedem ovako svakog dana. Po jednom, 2-3 ovako. Da. A si ga otvorio, jebo si mu kilu, nemoj. To treba ovdje da se... Čvak. Nisam mogli Ne, čekam, ne. on me požure pritisak, znači pritisak. Kako sada ga zatvori? Boing. List. Evo ovako. Približavamo se kraju. Ja. Konačno, za sad pobedu vodi Poki i Poki. ovaj smoki. Poki i Smoki. Poki, i Smoki i znači Smoki. vode pobedu. Poki, smoki pa Cheetos. Dele prvo mesto, a ovo Dimitrije... Ajde. Kako ide? Ovako ide. Znači, ne, mnogo mi sviđa. Čokoladni u Majbo. To je taj veliki smoki. Aha. Da. Evo, Viš kako je kad gledamo bre ti. Viš. Pa snimi zblici. za ovakve kao nemanje, znači postoji opasno. Jeste, i nacrtan. Džab. Bre, marš bre. Vi ste otvari pa otvari. I ja otvaram. A vidiš stvarno da je sa nekim... Ko je ovo cveće, brate? Trešnji cvet.
One njihove. Oni baš vole tu trešnju. A da, to je njihovo, da ne kažem nacionalno drvo, verovatno jeste. Koje u Kanadjani njihov onaj javor. Pa ovo je, pokaži. Ovo je cijelo čokoladirano. Čega seckam, čega... Nego šta, nego će seckaš. Čekaj, stavi prvo da pomirišem. Čega pomiri. Znači, crnu čokoladu. Bukvalno. Da. Bukvalno. Kad je nešto čokoladno japansko, Crna čokolada, tako je, brate. uvijek smrdi. Jako. Smrd. Crna Baš čokolada, i ti. brate, ja ne volim uopšte. Okej. Ovo je onaj ASMR. Da. Ali... Ali ga secka. Ja ću u krajak, Najveći, pa da. Nije... Drži, evo ti. Džuđu. Evo ti uzmi. Uzimaj bre. Džuđu. Nije nego zbog toga što ima više čokoladice. Nema ga. Bukvalno, brate, mi je stalo. Nema ga. Mene miris čokolade podsjeća na mančulo. Lepo je. Lepo je, ali... Čokolada je jača, onako... Nije crna, ali je jaka. Da. Kao od mančmelo čokolade, ona od uzgore. Ili Ne. od krembana. Izvini. Ali čokolada nije. mi tako. Lepo je, što kaže Dimitrije, ne stane, znači za sekundu ga nema. Meni je ukus poznat. Jeste. Kod nas je bio neki ovakav ima čokolad nešto smoki. ovako, da. Bio je. Pa jedino Na to ima ukusno, neki čokoladni smoki. Bukvalno je kao smoki, nije zapravo ni čokolada, brate, ovo je Pa da, to je... hrskavo unutra smoki, brate. U Majbu je smoki, veliki, ogroman. Šupalj. Bravo, Ovo je. bukvalno, brate, smoki iz Černobila, znači ovoliko parče smokija, čokoladni smoki, brate, okej, cool. Ali poznat ukus. Jest, da. lepo. Recimo žnjer smoki, ima, bilo je kod Da. nas ovako nešto. Slično, da. Ali, okej, Da. ima prođe. Opet, I ne znam zašto. 5,5, 6. Ljudi, Da! dva. Mnogo volite taj Kit Kat. Kitty Cathy. Ali ko sarmice su? Sakura mochi. A ko sarmice su? Još ima list. Znači, Ima ukusno onaj njihov crven pasulj. piknula, Pa da, papirne kese. piknula. Papirne. Wow! Cool. Ekstra. Nisu bile do sada. Ne. Eco-friendly! Pakovanje, evo, značajno. Znači, raspada se da... Snimi pa da Da otvori. nisi došao još mjesec dana, to bi se raspalo Nemanja. Stvarno? Da su ga njegovi zadržali još mjesec dana u karantinu. Ja. Očekujem da bude slatko, odsno. Ja očekujem da bude nešto najbolje. Ja očekujem da bude bugarski seks. Jebačina. Aj spas, otvori. Fino, lagano. Jedva čekam. Kaže odavno. Papir. Fuck. Zajebo ga je. Ali, brate, Neću više. miriši na papir. Šta upakovan je komplet? Svi su oni uvijek bili odvojeni. I sad vidite kako se to jede. Ne. Trap. Čekaj, vidi ovo. Šta je ovo fora, brate? Da napišeš Crtaš nešto. šta? Pa može kao nekom da Izgleda. nekom pokloniš. Ja. Nekoj Igraš devojčici. X-Sox, bre, evo. Evo te X-Sox. Potapaš brodić. Blago. Ne, sljedeći unboxing ide, znači samo otvaranje nožem, brate. Ne. Bez da čuvamo omote. Ti bi ko onaj How to Basic. Sve Ja, ovdje. tipično balkanski. Ne. Otvaramo O, Brate, smrdi. kako Čekaj, miriše lepo. Ne smrdi. Miriš na seks. miriše mi sa bademom ili sa pistaćima neki Kit Kat ili tako nešto. Pa ima taj... Neki kao... Nemanja je kad je bilo nešto s ukusom toga, doktor Remat Pasulja, on je rekao da mu ima ukus na orasi. Da, I kažeš na bade. na Nešto? žito i orasi. Da, to je taj neki A ovo- zemljast ukus. A ovo je nešto... Ne znam, meni se ovo sviđa baš. Baš je blago, ali što kažeš,
Za smrdina nešto. A, Na taj crveni. pazi ovako. Od mene. U ustima ima ukus na zemlju, što Dimitri kaže. Ne, svi. Imam, I to baš. pazi ovako. Prvi taj ukus je na zemlju, a što više vrtiš po ustima ima neki drugi ukus posle. Meni se Ima malo. neki daj. A kad se aftertaste rastopi čokolada, na- onda osjetiš sreće. Meni svi. Ovo ti je ono, da nisam siguran da li mi se sviđa ili mi se uopšte ne sviđa. O, on je komplikovan. Bukvalno. Meni se sve sviđa. U nedoumici sam ono. Meni se ovdje sve sviđa. Ništa nije bilo kakav fuj. Znamo. Jeste, ono sranje. Od onog, kako se zove ono? Baš lepo Wasabi? ukusno. Da, ono zeleno. Ne. Vrh. A dobro, ne volim ženu uopšte. Okej. Sviđa mi se. Meni, 8,5. Nije 9. Neke, da. 9. 10, ali... 9. Slažemo se. Usaglašavamo. To je to. Da. Drva se slažu. A ljudi usaglašavaju. A ovo je Dimitrije Ima još. Napravi gašu. neki I ja, oni krekečići od pirinča. od zeca, brate. Evo ti ga, sa strane. Jeste, to je bilo i prošli put. To je prepošli, mi smo mjesec preskočili jedan. Slušaj, meni se sad stvarno sviđa Kit Kat, brate. Tek sad mi je... KitKat je vrh po meni. Ne, nama nepoznat ukusica. Da. I onda nam se naravno sviđa. Ali tek sad u ustima mi je onaj drugi ukus. Prvo je neki kao zemlja nešto ukus, a onda posle toga ima drugi aftertaste neki. Ali je mnogo dobro, brate. Znači ovo da je bilo još mjesec dana istekao bi rok. Ne bi. Da, istekao bi rok. Ukreni. Do 6.24. Na, to je samo zakucka. To se jedi posle toga. Da, va. Da. No dobro. A zašto? Šta tu ima pa da... Da, to je suvo. So iz Okinave. A obično soje. To, Ko što je auto iz Nemačke, motor iz Japana, tako i ima su iz dva Okinave. to će podelim. Čengrlj. A Dobro. Ovak. to mi liči Evo ti najveći spas. zašto meni najveće. Pa Mi smo jeli prošli put. A? On slaže. Pirinač. Pirinač, pa se razmekša, pa je ko kašica. I to je to. I to je to. Meni onako, šta znam. Mogu da ga jedem. Što Ne, da? baš Meni se ovako. ne sviđa. Ja mislim da ovo nije da svjeri čisto. Ovo bih mogao da jedem sa paštetom. Spase brate. vide. Da, kombinaciju neku, brate. Paštete i ovo. Znaš šta, ovako mi je nekako Da, mnogo... ovo je barem. Mnogo mi je prosto da bi jeo samo ovo, brate. Što može li tamo? Ma nema pojenta zašto bi si jeo samo ovo, brate. Kad imaš mnogo... U meni se sviđa. Čekaj, Imaš ovako nešto. zašto ne ješ bake cross? On je leba običan, pečen leba, sušen. Da. Sa ukusom svega. A ovo je sa ukusom čega? Ničega, svo. Što bi jeo hleb sa ukusom soli? E, pa ima onaj sa so. A? Pa ima onaj običan bake cross sa so. I obično bilo šta sve. Da, ali on, okej, ne znam. Dobro, Ovo je mnogo malo pakovanje da bi bilo nešto... ajde To objasnim. verovatno košta 10-20 dinara i to je za decu prave na spave, dođe dete. Dođe dete i prejede se, znaš i kaže, ja ne Ima mogu 50 dinara džepara za danas i kupi šta hoćeš. I kupi 5. 2 ova, 2 leba, jednu sokić paštetu. jedan. Da. I ovako, ajde. Jel možemo mi da poručimo kod njih paštetu? Majko mi. A? Nema. Kako nemoj mora da imaju paštetu? Nema. Kako možda žive bez paštete? Ma imaju paštetu, neće pošaljiti. Da. Što? Ne može to šaljeti. Šta? Došli smo do onog što sam našao na početku. To si naš. A pa? Isto, I evo ga, Xox. Šta ovo znači? Da se igra Xox-om. Pa da. Šta? Pa deče, posla kupiš 9 komade. isto, onaj što si gledao, onaj Familija. On je u kinu i snimao je, na primjer, da li na story izbacio, tipa kao, evo Familija, ovo su grickalice njihove. Ono da ne pipneš, jebote Bog. Katastrofa. Čudno.
čudno, ali od grickalica šta mi se najviše sviđa? Ovo slano mislim. Stvarno mi se sviđa ovaj. Čak meni nije ni ljuto. Panda. Nije. Bi prošli put bila panda. Bila je neka druga panda, a možda isto. Pa to je jedno, evo. To je jedno, Da, seća. da. Glavu. Pa Bila je glava. polomljena, bila je s lubenicom prošli put. Wow. Ja. A ovo je... puter. Ali ne lubenica spasio, nego ona... po... Melon. dinja. Da, baš. Je, da, ona dinja, igra u dinja, melonu, dinja, da. dinja. Dinja. Jevo, Baš ima okus na koru. Pa ne mogu neko da ga ne... Pocepala cigare, ja Bez si ga pocepao, da. Uuu, Wow. jebote! Kakva reakcija? Znaš kako miriše, brate? Na puter i ubija, verovatno. Kako? Mnogo dobro miriše. Brate. Meni se Da, mnogo oj, sviđa. oj, oj. Još i ti malo. Bile je pre. Napravi put. Kutiju dve, bila je puna kutija sam puter. Znači... Sve neki kolačići, kiflice, rolnice, sve na puter ovako više. Mnogo dobro, brate. Pa i sad će Ja se raspadati. nadam da će i ukus. Rekao bih da je slatko, brate. Po mirisu. Ali Može ne bude- mora da znači. To je to. Raspade. A mislim Dimi da to ne pije vodu, brate. Da sečeš kreker nožem, ali ajde. Dobro. Da si isto najmanje. Okej. Da. Kreker sladak sa puterom. Masom. Da. Ali nije tipičan kreker. Nije toliko hrskavo, ali je toliko dobro, brate. Da, nije kao kreker, nego Kolačić. mekan je nekako. Kao kolač. Kuki. Pa nije ni baš kuki onaj. Da, Američki. nije A ovo skoro da između, pođava. ali Ne. između. No, bolje, ovo je nešto najbolje što sam probao. To! Da, od tih zajebanci. Odlično je. Meni se Da, stvarno jeste sviđa. lepo je, neću kada. Samo da je malo veći. Ne, kažem da je najbolje od Recimo da je svega. ovaka panda. Okej, panda je vrh, brate. Nisam ja tu sa dinjom, taj je vrh. A ona ima Uopće mi baš... se sviđa. Ok, Kit Kat je ovo isto, brate. isto. I? Šta je to? Šta je ovo? Nektar. Breskva? Znači, Ne. ja bih rekao da je breskva. Breskva, ali s mirisom. Trešnje Trašnjega cveta. Jebala ih trešnja. Čekaj, šta bi Ne. to bilo? Zamisli kod nas breskvu sa mirisom šljive, brate. Pošto je kod nas nacionalno dobro šljivo, brate. Znači, najpopularniji japanski sok od breskve, Ovo znači. koji je od pirea. Znači, bunje Okej. pirea. Fuj. I ima ekstrakt ovog japanskog Trećaš. Panda je vrh. Elegantni ukus i puno pulpa. Ne mora da eksiraš boksom da utašam. Čekaj, stavim. Ne, da isperem sa sprajtom. Nešto što nema ukus na voće. Da bih mogu da vidim šta je ovo, brate. Hoćeš ti malo? Pravo si rekao. Pa, Prstjen, da tako? neće da se osjeti, brate, ovo. Miriše mi na neki sok. Neki sok. Uš što je gadan sprite, brate, a? Ili ga nisam pio davno. Malo izvetreo i posle svega ovoga. malo Posle je svega ovoga, verovatno je. Daj flašu da mu još. Ovako fino miriš, na sok. I kaki sok. Ovaj sprite mi... Miriše na cveće, čoveče. Kako predsjeća, ne sećam više. Breskva i cveće, baš cveće. Pomiriši malo onako dublje. Bukvalno, ne, A. ček. Bukvalno miriše na proleće, brate, kad odeš u neko drvo i pomirišeš cvet na drvetu, bukvalno na to miriše. Pa dobro miriše to, na to što vi kažete. U čaši ne, ali flaša. Ma meni miriše. Da, isto tako miriše. Osjećam i Sad breskvu. miriše na šampon. Iz sekunde menja ukuse. Miris Da. je okej. Imali smo mi
nešto slatko, ovo, nešto. Ju, kako je. Gusti sok, ovo ne bi kupio u životu. Gusti sok, ali... Imali smo i nešto ovo. Imali smo sličan sok. A da nismo ni znali da ima ukusne trešnjice, brate. Ne znam na što misliš. Neki sigurno neki sok nešto. Znaš što je interesantno? To je Što je gusto redko. Ako To me je, da. razumeš. Ne znam kako da objasnim. Ima pulpu, znači mutno je, a red. Mutno, a redko, brate. Znam kako da To objasnim. si Japanci. Ali nije redko ko sad, na primjer, nemam pojma, evo, ko bravo, znači nije ko bravo, da sad. Ne, Ko jogurt. jogurt. Ne, bre, Ima ukusno voćni jogurt. Ne. Vrlo breskova. Ne. Šta je u 30%? E, ali pazi. 30% nečega. Sad znam na šta mi ima ukus meni. Ima mi ukus ko kad uzmeš svežu bresku, brate, ono i jedeš. Misliš? Bukvalno ima ukus na Ali svežu slušaj, bresku, oni nema ljudi- samo miris. slušaj, Kod ali oni nas ljudi- ono miriše ti na bresku, Oni ali ljudi- nema ukus ni E, ali oni ljudi šta ti kažu, to ti daju. Znači, što sam rekao, Coca-Cola sa ukusom breskve. Ti piješ Coca-Colu, osjećaš Coca-Colu i miriše breskva kad je piješ. Ali pazi, ovdje Bela miriše breskva. breskva A. i osjećaš breskvu, a kod nas miriše breskva, ne osjećaš ništa, Da. razumeš? Kod nas ima mirisa, ali ovdje ima i ukus, brate, neki, Pa je. ekstra. Da, što ti kažeš bela. Ako je bela breskva, onda ima smisla. Bela. Onda ima smisla. Ok, Lepo. od 1 do 10 može jedna Pa. devetka, brate, ajde. Uvijek ima mjesta za bolje, ali Da, ali ovo je... ekstra. 5-6. 5-6. Pa nisam nešto Dobro, zadovoljan. dobro, okej. Mogu da ga pijem, ali Imaš pravo na mišljenje ako svoje. bi mi rekao da Baš kupim, tako. ne bi kupio. Kupio bi Coca-Cola. Coca-Cola Sa breskom, da. Ima Coca-Cola i trešnji cvet, ali... Ima. Pa nema sad, mislim nismo dobili. Pa, dobro. A u novo Sad se pakovanje ekstra. ne znam šta je, ne sećam se. Reciklirano je jedno. Gdje piše? Ma, pusti ga luka. To nije jedno. Ne, Da. To je Ne. Da. kategorija 1, valjda. Da, nije Ama- to. Da. Da. Dobro. Možda i jeste, ko znam, ali... A kako će kad recikliraju 506 puta, što napišu 568? Piše, evo ti uzmi flašu od piva i okreni etiketu, znači dvocifren, to cifren broj mora bude. Jer su baš dosta reciklirane. I završismo djelo. I to je to. 40 minuta smo mislim. Došli smo do kraja. Puta. Počeli smo, sa čim smo počeli, evo? Sa nešto malo. Sat i 6 minuta. Sa čim smo počeli smo, da. Jel ovo snima? Sve to. Da, Obratit će mi snima. Počeli smo sa time, A završili smo. završili sa time. Od svega toga, za mene najbolji brate. Po meni je sve lepo, osim Ne onog znam, što pazi. ima taj ukus, mi se samo sviđa. Inače, Nisam siguran, znači, možda... da probamo mi Jaša, da vidimo da li je dobro, a? Poki je najbolji. Čip za njim. Ovaj, Možda, znači. Snoki. Poki, brate, Poki. Pa Cheetos. Za To mene su moje Poki. top 3. Za mene od slatkog Četvrto ovo. Poki. Za mene od slatkog Poki, od slanog Cheetos. Evo vi prostaci jedni. Pa ovdje je nacrtan puter i ovdje je nacrtan verovatno neko... So! Kakav bre so? So sad, odakle sam ti rekao. A veće nije ima. Veći nije so. Veće nije so. Umrećemo. Ali ja kažemo, seća se na ono, meni se... Ima malo nešto. Pazi, i ovo isto, brate, cool. Sve ovo... Ta 3 i ništa više. Ta 3, Da, 3 ništa. ništa više, znači to je kraj. Sve je okej, A Kit Kat smo zaboravili i Kit Kat je u top 5. Da kažem. Kit Kat je, da. Kit Kat... Mada i ovo, i ovo mi je... Kit Kat, Caramel Corn i sok su, znači, za skuplju kutiju. Da sam uzeo jeftiniju, mi to ne bismo dobili. Znači, isplati se da se kupi skuplja kutija. Ovo je vrh. To je bosta fantazija. Fantazija. Ali ipak... Dobro, to, da. Za mene je pobjednik. I onda nisam siguran da li za njim ide Kit Kat ili to, ali mislim da je Kit Kat. Mislim. Može. Može. Mada i ovo je odlično. Da. Pazi, oni imaju 100 varijanti Kit Kat. Da. Oni imaju najviše. 1000.
Znači, najviše od svih, ja mislim da Japanci imaju te KitKate. A, Šuškamo. a KitKat proizvodi Nestle. A to je američka, brate, valjda. Ne mislim da je švajcarska. Ne znam šta je Nestle, ali su... Nestle, ovo je. Google zna. Oni su globalni. Da. Bukvalno. Inače sad šalju DHL-om, znači će stigne lako. Nema E. više da čeka mjesec dana. O, Da, zato što su ovi... Pa japanska pošta je... Ono, batalila sve zbog korone, zbog ovoga. I onda su našli DHL. Po istoj još cijeni, bolje. to je i dalje besplatna poštarina. Još bolje. Ajde da se odjavimo. Da završimo. Odjava. Spasio iz Volte. Ja. Ajde, uradi outro. Šta da uradim? Čekaj, pravim sliku za Instagram. Ajde, Ovo počnite je video, sat i znaš 16 tu sam. minuta. To bi bilo to za večeras. Gledaj u kameru. Nadam se da ste uživali. Ne, Ako uopšte. niste, mi jesmo. Je. Ima ko jeste. Neki ćete da uživate, neki nećemo. I to bi bilo to. Neki ćete da gledate. A sad me pustite da napravim sliku. Odradite vi nešto umjesto mene. Priprosti on malo. Dosta sam Ništa, pomagao. to je to. To je to, Jako šta? kreativno, jako Jako kreativno. gledam, Ništa. to je Mi smo to. prosti momci, to je... To je to. To je to šta ima da se priča više. Beše lepo, druga kutija stiže, bit će uskoro opet još jedna snimak. Kad pre? Uzeli mi. A, uzeli ti, kaže, ne može da dobiješ prvo ovu napravi pa onda. Ha. Pa dobro. Da, ako naručujete, pazite da isključite auto pretplatu. Inače će da dobijete više nego što ste da se nadali. Aha. Da, smaknuli. Oni će da ti šalju stalno. Stalno, kad dođe taj dan mjesto kad si platio, opet nova kutija. Dobro, ako ima nešto interesantno, što da ne. Pa ima, neka Fanta nova stiže. Što da ti nađem internet, pa će Hoćeš. šta, jeste. A njih pratim na Instagram. Pa onda si video. Pa ne znam. Sad ću ti naći. Dobro, nebitno. To je To je bilo to. Završavamo. Doviđenja. Ćao. Spasio, kaži nešto. Dajte sliku.